Mislim da ovde svi koji ste došli večeras je to već velika podrška za mene i očekivam da ćete, ako Bog da, i glasati da budem vaš budući predstavnik iz ovoga našeg sela. Da puno pričam o sebi ne bih, ja bih samo rekao da moja djela do sada u mom poslu, u mom biznisu kažu sve o meni. Ukoliko budem izabran za vijećnika ispred Čaplja i naših Čapljana, radit ću jednako tako kao i u svojoj firmi i za dobro svi u nas.